večno da ne alarmiramo medije i da ne idemo ni kod presa. A zašto? Jednostavno da čekamo. Pa verovatno se nečega boja. A nisu se stidili kad su prikazivali privatizaciju 1. maja kao mnogo uspešnu. I kako je Pirot mnogo dobio od ovog privatizacije. Ispade da su neki dobro, da su ljudi koji su potpisali socijalni program, uzeli, potpisali znači tim otkaz o radu, uzeli nadoknadu, a još uvek rade u 1. maj. Znači za njih ima. Imaju sredstva, sad ne znam da li država ko daje, a za nas koji smo legalno trebali da odemo po svim pravilima koje su potpisali. Do 5 godine da budemo na birovu, znači lični dohodak da nam bude 60% od republičkog proseka, to je negde oko 36.000, od tih para treba da uplaćujemo penzijono i socijalno. Međutim, od avgusta meseca, kad nam je prestao radni odnos i kad smo prešli na birovu, mi dinar jedan nismo dobili, niti imamo obaveštenje kad će da bude. Prošle nedelje smo bili ovde u gradskom sindikatu, pa smo otišli do nacionalne službe zapošljavanja, oni su nam rekli, to je bilo znači sreda ili četvrtak bit će uplaćeno. Međutim, od tih para nema ništa, znači nemamo obaveštenje ni kad će da bude, ni da ćemo da primimo te pare, ni jednostavno mi više ne možemo da izdržimo, jer to su ipak 5 meseca bez primanja, bez jednog dinara. Kako ćemo mi recimo da preživimo, da nekog to i interesuje ili uopšte ne zanima? Da li ste možda bili u fabrici, da se kome se vi sad obraćate? Obraćali smo se gradskom sindikatu. I računamo ovi u fabrici, pošto je to sad Aha Mura, a mi smo 1. maj, postoji ili ne postoji, nemamo pojma više. Do našeg sindikata teško možemo da dođemo, jer oni su uvek zapošljeni na putu, evo i sad su trebali da dođu ovde na sastanak, čekamo ih, međutim njih nema. Kriju se. Da li se kriju, da li šta rade, to stvarno ne znamo. Da dobijemo obaveštenje, kad ćemo te pare da dobijemo jednostavno, da bi mogli da preživimo. Jer mi mora da uplaćujemo, dobijamo dopise da treba da uplatimo radni staž, da uplatimo socijalno, knjižice, da nam se nešto desi, mi smo znači na ulici, faktički na ulici.